Šta mislite o štrajku zdravstvenih radnika? To je u redu, normalno. Treba ljudi traže svoja prava, zašto da ne? Ali je tužno što mi ispaštamo obični građani. Ljudi traže svoje i treba da im se dadnu veće plate medicinskom osoblju. Znate šta, tu para nema kad vam dođe muka i bol, ljudi vas osjećaju bola i muke. Ja ne znam šta je tu ružno, nek traže svoja prava. To su ljudi koje treba u ovoj državi najviše plati. Ja sam saznao da je njihova specijalista je plata 1400 maraka. Ljudi su potpuno u pravu. Tamo ovim odbornicima u skupštinama i u vladi oni imaju po 5-6 a dao doktor 1400. Oni ne trebaju početi raditi dok im njihovo ne dadu. 100% ljudi u pravu. Ovo je žalosno. Ljudi imaju jako male plate, a narod je jako bolio. Oni dobro rade, ali za male pare rade. Niko ih ni poštuje ni cijeni, a tu ovo ispašta najviše pacijenti građani. Dobro, ljudi traže svoje pravo. Jesu li opravdani njihov zahtjev? Pa ja mislim da jesu. Oni treba da se žale i oni su u pravu, a što da trpi pacijent, razumijete, u tom je što, nije u čem drugom. A oni moraju se izravnati sa ostavom. Šta mislite o štrajku zdravstvenih radnika? Što da mislim, nek štrajkuju, nek se bori za svoje pravo, nemam ništa protiv, vjerujem. Evo sad trenutno sam trebao da naručim unuka na onaj pregled neki, kaže sad smo u štrajku. Sad, ko je kriv, šta je dijete zna šta je štrajk od 4 godine, a njemu treba pomoći. Tu je stvarno, ne znam. Ne može, mislim, tu čovjek ne može da govori. Treba misliti na ove ljude što štrajkuju, ali treba misliti na pacijente. Primio sam me sad, vadio sam sanitarnu, primio sam me sad bez problema, brzo je sve bilo. Šta mislite o štrajku zdravstvenih radnika? Katastrofa živa. Znači, ništa se ne može završiti, ni hitan slučaj, ne hitan. Znači, evo ja baš ganjam papira ovih dana, katastrofa. Kako je trudnicama u slučaju? Pa eto, nekad će primiti kad piše na uputnici hitno, a nekad neće i sve zavisi. Dakle, nebitno da li ste pred porod, da li ste na početku, to je to.